Šahisti Aranđelovačkog šah kluba poslednjih godina beleže izuzetne rezultate. Čini se da je sve krenulo na bolje od kad je u klub došao i bivši reprezentativac i velemajstor Dejan Pikula. O svemu tome razgovaramo sa članom šahovskog kluba Ivanom Ćirakovićem. Pa eto, izuzetni rezultati ove godine. Učestvovali ste i u prvoj ligi Centralne Srbije. Pa da, verovatno malo naših sugrađana zna da je i šah spada u one sportove koji predstavljaju ovaj grad u relativno visokom nivou takmičenja. Zaista sve je krenulo od pre 3-4 godine kada je velemajstor naš Aranđelovčanin Dejan Pikula dobio status konačno i znači stekao neku obavezu da igra za klub i da radi sa decom po školama, znači na šahu. Zaista, naš klub uspeo je u konkurenciji 12 ekipa koje su sastavljene bile u najvećoj meri od igrača, da kažem, dovedenih sa strane, znači tu je bilo i stranaca, dosta velemajstora iz okolnih zemalja, Bugarske, Rumunije, Makedonije, tako dalje. Znači, u toj konkurenciji mi smo uspeli da sačuvamo taj drugoligaški, odnosno prvoligaški, već zavisi da li gledamo na nivou cele Srbije ili centralne Srbije, status. Već smo prošle godine se borili tu, inače smo pre 4 godine bili 4. liga, za samo 2 godine smo prošli do ove 2. lige. Znači, taj uspeh je ostvarila ekipa koja se oslanja isključivo na sopstvene snage, to su sve igrači u krugu, da kažem, 10-15 kilometara od Aranđelovca. Znači, pa ono što bi morao posebno da istaknem, to su mladi koji su nam pružili zaista najbolje igre u Kragujevcu. U Kragujevcu u hotelu Šumarića od 10. do 18. septembra se održavalo to takmičenje. Mi smo posle 11 odigranih kola zauzeli 8. mesto sa 2 pobede i 3 nerešena rezultata. Ostavili smo iza sebe jedan takav tim kakav je recimo Jasenica iz Smederevske Palanke, sa velemajstorima koji imaju tradiciju igranja šaha mnogo dužu nego Aranđelovac. Radić iz Kragujevca se borio za prvo mesto, pa nije uspeo, vidite, to je mesto, to je grad i sredina mnogo veća od naše. Paraćinci su uspeli sa svojim mladim timom, ali i oni su takođe imali dosta igrača dovedenih sa raznih strana. Znači, mi smo igrali, ja bih stvarno zaista istakao ovde Luku Vojnovića, studenta 3. godine Elektrotehničkog fakulteta, koji je igrao sjajno, čak mu je jedan ispit ostao, nije izlazio na njega, uopšte preneo ga i u 3. godinu, toliko je zaljubljenik u šah i ovaj svoj klub i grad. Zatim Lazara Ivanovića, takođe mladog šahistu koji je pružio izvanredne partije tamo, i Stanka Vlajkovića, učenika tehničke škole 2. godine. Znači, mi imamo takve kapacitete koji na tom nivou igraju, a još su uvek, da kažem, neki još nisu prerasli ni omladinski pogon. Mi, znači, imamo i drugi tim, gde igraju mnogi drugi koji ja sad neću pominjati jer bi to mnogo mesta zauzelo, možda ću biti nepravedan prema njima. Sigurno, taj drugi tim naš koji se bori u 4. ligi, on je bukvalno omladinski pogon Aranđelovačkog šah kluba. Mislim da imamo čime da se pohvalimo, to nije nešto, nisu neki izuzetni rezultati, ali su postojani i s obzirom na okolnosti, znači, maksimalni, mislim da imali smo razumevanje, znači, i lokalne samouprave i možda sam igrački kadar je bio takav, ljudi su, već godinama se radi na tome, pa, kažem, možda je ovo trenutak kad je sve to dalo neki rezultat. Eto, pomenut ćemo, ove godine ste ostali bez još jednog člana, Dragan Šorgić, istaknuti šahista, u njegovu čast ćete organizovati i memorialni turnir. Da, pa vidite, on je prošle godine, neposredno posle takmičenja, desilo se to što se desilo, on je čovjek bio šahovski majstor, šahovski zaljubljenik, igrao je šah bez ikakvog, da kažem, unosio je sebe u taj šah, davao je više nego što je većina ljudi spremna da da, doprineo je uspehu našeg kluba,
On je organizovao svake godine na Trojice svoj neki turnir i mi smo na taj isti dan ovog leta takođe organizovali memorialni turnir koga smo nazvali Dragan Šorgić po